Ćao društvo, nalazim se ispred diskoteke Pauna, pored mene je Goran Filipović koji je inače poznati imitator MJ-a. Ukoliko ste pomislili Michael Jackson, bili ste u pravu. Ćao. Ćao, čao. Sad, reci mi nešto više o sebi, kada si počeo ovim da se baviš i odakle je ideja? Ovako, pre svega, drago mi je što me gledate. Kao drugo, drago mi je tebi što smo se konačno vidjeli, konačno što sam došao u Kikindu. A bavim se time od malena. Znači, od malena to je počelo, nisam čisto kao zezanje, ljubav prema tome. I odjedanput je sve bum, pre 2 godine krenulo. I eto, evo me konačno kod vas, idem po gradovima po Srbiji, po diskotekama, igram, podsjećam sve na kralja popa. Eto. Znači, od malena, da li pohađaš neke časove plesa, kako učiš sve te pokrete? Pa znaš kako, evo kao što muzika tresa u pozadini iza nas, pa znaš kako, nije da sam išao u neku plesnu školu ili nešto, jednostavno pustim spot, gledam ga, vežbam do besvesti, do perfekcije i to je to. Sad reci mi, ti si iz Beograda, pomenuo si prvi put u Kikindi, da li si imao priliku da razgledaš naš grad? Pa nažalost nisam, ali nadam se da ću posle i žurke, posle svega da ću uspeti. Da, iz Beograda sam, čuo sam mnogo lepo o vama i naravno želim da napravim mnogo dobru žurku ovde i da svima bude super. Pored svega donese nam i sneg. Reci mi, gostovao si u mnogim emisijama, možda mi nabraviš neke? Pa naravno, počelo je sve sa Amidži Showom, znači Amidži Show je bio je Jajan talenat, Luda kuća, bili su to razni klubovi u Beogradu, Plastik, pa u Novom Sadu, Đerdino studio, išli smo i u Budvu i u Kladovo, po celoj Srbiji, evo sad u Kikindi i tako da zabavljam se, činim ljude srećnim, podsjećam ih na kralja popa, svi uživaju u tome, bar se nadam da uživaju, da ćeš i ti uživati kao i svi ostali. Pored mene je Dušan Vojvodić, a.k.a. DJ Duke. Dobroveče ili ćao. Dobroveče Kikinda, ćao televizija VK, je li tako? Da. Reci mi, koliko se dugo baviš ovim? Pa ovo će sad već biti 12. godina. Počeo sam davne, 98. iz prošlog milenijuma ljubav. Znači, to je recimo neki početak modernog DJ-inga, da tako nazovem. Pa, taj modern DJ-ing na koji ti misliš nije baš tada, počeo nešto kasnije. Verovatno misliš na ove kompjutere i na ove konzole. Još su tada bili aktualni gramofoni i neke druge, tako malo normalnije stvari za taj posao. Što se, mislim, po mom mišljenju normalnije. Sad reci mi, ti si rezident kluba Studio u Novom Sadu, tamo nastupaš svaki vikend, nastupaš i po drugim mjestima, možda ih nabraviš? Pa da, ja sam rezident, tako kažu, najboljeg noćnog kluba u gradu, Klub Studio. Tamo sam rezident i po nekoj potrebi, po pozivu radimo gostovanja, to jest ja radim gostovanja, ali večera smo došli malo u većoj ekipi. Klub radi 3 noći, uglavnom. 2 noći sam obavezan tamo i 3. mogu negde da odem malo, da upoznam i druga mesta. Sanja? Pa možeš nam reći ovako, pošto ti u Novom Sadu nastupaš tamo, koliko imaš, koliko dolazi, koliko si u stvari slušani? Pa u suštini slušan sam kroz celu svoju karijeru. Uglavnom sam radio na tim nekim popularnim mestima, novootvorenim, na mestima koji su in, što bi se reklo. Tako da, eto, mogu reći da sam slušan. I da li si nastupao po nekim drugim gradovima sem Novom Sadu? Pa ne samo po drugim gradovima, već bio sam recimo i ovog leta i prošlog i zadnjih 6-7 leta i na moru, radio konkretno na Crnogorskom primorju. Radio sam i na Kopaoniku, imao sam nastupe u inostranstvu u Mađarskoj, u Grčkoj, tako da baš je onako jedna bogata karijera, ali mislim da sam tek na 3. puta, jer radi mi se ovaj posao.